2004. godine ja sam se preselila u Kijev, u Ukrajinu i moji roditelji su me odveli u muzičku školu. I kad sam ugledala harfu, ja sam se odmah zaljubila, pošto je stvarno predivan instrument. I to je bila ljubav na prvi pogled. Svaki instrument je teško početi da sviraš, zato što treba da se ulaže mnogo truda, mnogo rada, da se vidi koliko si zapravo talentovan. Meni na početku isto bilo malo teže, do nekog drugog, trećeg razreda. I kad sam krenula više časovno da vežbam, shvatila sam da bolje napredujem i od tog trenutka sam još više zavolila zapravo sviranje. Zapravo sve se desilo u osnovnoj školi. Mislim, ta ljubav velika se razvila tamo i taj neki temelj sam stekla baš tamo. Prva takmičenja su bile u nekom trećem, četvrtom razredu osnovne škole. I to su bili takmičenje koje se zvalo takmičenje, jedno Juni Virtuoz. I tu sam već odmah osvojila prvu nagradu, što je bilo za mene iznenađujuće u tom trenutku. Ali mi je dalo stimul da napredujem još više. Nastup u Kijevskoj filharmoniji je bio jedan od onih koje sam zapamtila, zato što sam bila još mala, možda treći, četvrti razred. To je ogromna sala i taj trenutak kad ti izlaziš i još nisi ni svestan, mislim, ja sad sagledam to iz moje perspektive, nisi ni svestan zapravo pred koliko ljudi se ti pojavljuješ. Ja se sećam samo taj trenutak kad ti ustaješ i kad vidiš toliko ljudi. Evo, uopšte nisam ni videla prvo da ima toliko puno ljudi jer je bilo mračno. I posle kad ustaneš, kad vidiš da ima toliko puno ljudi, mislim, stvarno te obuhvata neka jako lepa emocija, jako lep osjećaj. Naravno, uvek imaš strah od scene, tu neku tremu i ostalo, ali taj trenutak kad ti treba da nastupaš pred nekim, treba da se pokažeš u smislu da pokažeš šta si uradio, na koji način ti želiš da prikažeš tu kompoziciju koju sviraš. To me je uvek inspirisalo da nastavljam da sviram i da se razvijem. Jer mislim, jako je lep taj kontakt sa publikom, kada ti dođeš, odsviraš nešto i onda oni tebi vrate to aplauzom i osjećaš se nekako počastvovan na neki način. I trud zapravo isplatim i u tom trenutku kad ti zapravo si zadovoljen svojim nastupom, ti to shvatiš. Pa 2014. ja sam upisala srednju školu, to je zapravo muzički koleđ u Kijevu, Glijera. Međutim, tamo je počeo rad 2014. i ja sam se vratila u Srbiju. Upisala sam srednju školu u Zrenjaninu, Josif Marinković. U Srbiju kad sam došla, zapravo sam shvatila koliko ne znam. U smislu da u Ukrajini, u tom periodu kad sam ja bila tamo, harfa, ne mogu da kažem da je bila na isto visokom nivou koliko i ovde. I kad sam došla u Srbiju i izašla na prvo takmičenje, odjednom to nije bila prva nagrada, kao što je za mene to bilo normalno već tamo u Ukrajini, nego je to bila, mislim da je to bio prvi put treća nagrada da sam dobila. I onda sam shvatila da treba da napredujem i da radim. I za mene je to bio šok, kao otkud ja da nisam prva. Ali to je opet bio odličan trenutak za napredovanje u ovom poslu. Pa u srednjoj školi zapravo mislim da je bilo ozbiljno takmičenje Republičko i Petar Konjević. I pošto je harfa u Zrenjaninu bila loša, onda moja profesorka mi je dozvoljavala da vežbam na njenoj harfi. I onda sam odlazila u Beograd i bila nedelju dana kod nje. Bukvalno sam živjela kod nje nedelju dana. I vežbala sam. U tom poslednjem periodu sam vežbala konstantno i po ceo dan. To bi trebalo da traje neki duži period, tako ne nedelju dana. Međutim, zbog nemogućnosti da sviram na dobroj harfi, nije bilo baš ni smisla da se svira više od, ne znam, 3-4 sata tada. Što se tiče solo izvođaštva u takmičenjima, pa mislim da mi je zapravo na Republičkom sam osvojila drugu nagradu i to mi je bio već uspeh zato što sam, to se desilo nakon godinu dana od kad sam ja došla u Srbiju. I onda sam videla napredak u tome da za godinu dana sam uspela da ostvarim neki određen uspeh i da shvatim da sam na dobrom putu. Bila sam u Saluzzo u Italiji i tamo sam osvojila treću nagradu u baš... To je jedno od prestižnijih takmičenja i baš je bila i lepa konkurencija. Također mi smo svirali zadatu kompoziciju i dobila sam pohvale od kompozitora kao najbolje izvođenje njegove kompozicije. Bilo mi je mnogo drago. Za to takmičenje sam se spremala mnogo više, mnogo snažnije. I iskreno nisam imala očekivanja od tog takmičenja zato što je stvarno ozbiljno i u dve etape
kažem, i konkurencija je bila na visokom nivou. Međutim, mislim da sam imala i sreće, a i rad je pokazao svoje. I to takmičenje mi je bilo zapravo najdraže, zato što mislim kad ništa ne očekuješ i kad zapravo dobiješ neku nagradu, to te opet inspiriše. Bili smo na Balšom festivalu kod Kusturice na Mokroj Gori, to je bilo 2018. godine. I to je stvarno jedno divno iskustvo. Mi smo pravili 4 dana tamo, upoznali smo se sa raznoraznim muzičarima. Bio je Nemanja Radulović, bio je Denis Macujev, čak i Vlatko Stefanovski. Mislim, apsolutno raznorazni muzičari iz raznoraznih sfera. Pa je bio Roman Simović također. I stvarno je to bilo korisno za svoj razvoj kao muzičar da saznaš, da upoznaš ljude, da vidiš na koji način oni razmišljaju, da oni podele s tobom neka svoja životna iskustva, da te usmere kako bolje da razmišljaš. I, mislim, biti muzičar nije samo vežbanje, već je to i rad na sebi u svakom smislu. Imala sam zanimljiv nastup, to je bio nastup na Tašmajdanu. Svirao je Simfonijski orkestar RTS-a, hor, i bila je nas petro, mislim, studenata i učenika koji su bili pozvani kao gosti. Meni je baš taj trenutak kada uspevam da izađem na scenu i da odsviram lepo i taj osjećaj da dobijem, to mi je najviše me inspiriš. I imala sam još par nastupa u Kijevu koji su bili na polju i to mi je isto jako zanimljivo. Naravno da tu može da bude neki kiks u smislu vremena, zato što, ne znam, jednom su mi odletele note u Kijevu kad sam svirala ti krene sunce pravo u oči da ti ide, pa kao pokušavaš da se skloniš dok sviraš, ali opet je zanimljivo iskustvo. Da, i čak smo jednom svirali, to je bilo u srednjoj školi, svirali smo napolju na -2 i to je bilo stvarno zanimljivo iskustvo, zato što, mislim, kao prvo, to je, baš nisu štedili instrument što su dopustili to da urade, a s druge strane nisu oni nas štedili jer, mislim, stvarno je hladno i ne možeš ti normalno da sviraš u takvim uslovima. Svake godine Zrenjanin organizuje, to je muzička škola Josif Marinković organizuje festival harfe, vojvođanski festival harfe. Moja profesorka Jelena, bivša profesorka Jelena Grbić ga zapravo organizuje i to nam odlično dođe kao i takmičenje, a i neka vrsta prosviravanja pred veće takmičenje, pošto se on uglavnom bude negde u martu, u aprilu mesecu, a ta veća takmičenja budu u maju ili avgust, septembar, u zavisnosti od sezone. I onda, mislim, stvarno bude baš lepo iskustvo da dođeš, da se prosviraš, da vidiš zapravo na kom si ti nivou. Ove godine Glowing Harp, to je Veronika Ljemišenko, ona je iz Harkova, organizovala online festival na koji se treba da se prijaviš preko Instagrama, tako što odsviraš neku kompoziciju ili deo kompozicije. I to je trajalo, ja mislim, 2 ili 3 dana i svako ko je hteo mogao da prati na Instagramu live stream gde su učestvovali ljudi iz, ja mislim, više od 15 država. I zapravo je to je bilo super za nas sve. Učestvovali smo iz moje klase, nas 4, ako se ne lažem. I još 2 devojke pored koje su isto iz Srbije, tako da mislim da smo na dobrom glasu što se tiče harfizma u Srbiji. Pa zapravo akademija donela sve, zato što i sad ako vidim svoj snimak sa maturskog ispita, onda vidim koliko zapravo sam napredovala od tad. Bilo je malo komplikovano to što u srednjoj školi baš smo dosta imali prisni odnos sa profesorom u smislu da je ona nekako potencirala sve, mislim, moja profesorka u Zrenjaninu, a na akademiji ipak treba da se osamostališ i da ti budeš inicijator i za takmičenje i za neki napredak. I onda kad neko vidi da se ti trudiš, onda on ulaže trud u tebe, što zapravo, mislim, ima logike jer svi mi treba da budemo samostalni i treba da napredujemo radi sebe u svom poslu, a ne radi nekog drugog. Prošle godine, u maju mesecu, kod nas je dolazila profesorka iz Trsta, Nikoleta Sansin, i ona nam je držala časove, bila je nedelju dana na razmeni profesora. I držala nam je časove 3 dana. I meni mnogo prije rada sa mojom profesorkom ovde, ali uvek tražiš nešto novo i uvek treba da zapravo tražiš novi način rada na harfi.
I meni je bilo stvarno jako zanimljivo da radim sa Nikoletom i razmišljala sam o tome da li bi mogla da upišem akademiju u Trstu i to mi je bila želja nekako godinu i pol dana. Možda prvo na podsvesnom nivou, onda sam je osvestila i shvatila sam da imam prilike da odem tamo. I u septembru mjesecu sam položila prijemni i trebalo bi od 1. novembra da krenem tamo. Ja bih sve. Ja bih i da napredujem kao solo izvođač, što me inspiriše me scena, sviđa mi se da nastupam pred publikom. Također, sviđa mi se pedagoški rad, pogotovo što i moja mama i moja babuška se bavi pedagoškim radom. Moja mama čak je u sferi umetnosti i mislim da bi mi dobro išlo pošto volim i decu. Tako da, volela bi naravno i da više budem u orkestru nekom, da imam više prilika da nastupam u orkestru i kao solo izvođač, ali i kao član orkestra. I voljela bih da se razvijem u svakom polju, da budem kompletan muzičar.